Posle toliko decenija ćutanja o velikoj porodičnoj drami, kroz koju je prošla njegova danas popularna majka, Igor je odlučio da progovori na ovu bolnu temu. Otkako znam za sebe, znam da je ona bila prinuđena da jedan deo života bude bez deteta. To se nikad nije krilo od mene, niti je za mene ostavilo bilo kakve posljedice. Majka mi je sve to nadoknadila kasnije i mnogo više od toga. Nas dvoje i danas pričamo o tome. Verujte da sam od uvek na taj period gledao najnormalnije. Taman posla da majci zameram što je morala da me da u dom. Nikad joj nisam ni prebacio. Moja majka je to morala da uradi jer je takav zakon bio tada, kaže Igor koji nije u kontaktu sa svojim ocem. Imam sve informacije o svom ocu, ali se ne čujemo niti viđamo, otkrio je Igor Polić. Ana Bekuta nikada nije krila da je svog jedinca morala da ostavi u dom. Želela sam da rodim dete. Istina, nanela sam bol svojim roditeljima. Jesam ih osramotila. To sve stoji. Zato je Igor nekih 8 meseci bio u domu, da bi se ta klima u mom selu nekako dovela u normalno stanje i da bi prestale sve te priče. Pritisak okruženja bio je tako snažan, da je moj mali lepi sin morao da se skloni sa očiju bezgrešnih. Plod moje malalačke ljubavi bio je krunski dokaz da sam nedostojna, da me je nečastivi obeležio, rekla je Bekuta.